A jubilarni peti Good Food and Wine festival u subotu će se održati na Savo promenadi, dakle subota 1. jul. Ko su izlagači i šta očekuje posetioce koji se baš tada zapute ka Beogradu? Razgovaramo sa PR-om pomenutog festivala. Vasilije Filipović je sa nama u studiju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Dobro jutro, hvala što ste vi izdvojili vreme za naš jutarnji program. Eto, došli iz Beograda malo da razgovaramo o lepoj manifestaciji koja očekuje i Beograđane i goste. I nas novo osađene koji se uputimo ka Beogradu. Da, naravno. Mi ove godine organizujemo mali jubilej, peti po redu Good Food and Wine festival. Planirano je da to oko 100 izlagača će biti. Ulaz je besplatan za sve posetioce. Mesto održavanja je tradicionalno Beograd na vodi, plato iza Geozavoda. Festival organizuje Centar Spektar uz podršku Ministarstva turizma i omladine koji je već petu godinu za redom naš pokrovitelj. Kako se do sada pokazala lokacija, odnosno mesto održavanja festivala Sava promenada sama po sebi je prelepo mesto? Pa upravo kao što ste rekli, jednostavno dobre stvari ne treba menjati. Time se mi vodimo zato petu godinu za redom, organizujemo festival na istoj lokaciji. I šta se očekuje posetioci oni koji dođu? Šta ste to sve pripremili? Mi, ovo je privredno-turistička manifestacija, tako da je cilj promocija naše zemlje i pre svega proizvoda, najboljih proizvoda autentičnih koje nudi naša zemlja. To su vina, hrana, rakije, piva, razni specijaliteti. Imamo i neka poljoprivredna gazdinstva, u suštini promocija Srbije. To je ono čemu mi težimo. Promocija Srbije biće i promocija Vojvodine, turistička organizacija Vojvodine, takođe jedan od učesnika. Naravno, ono što je zanimljivo za vaše gledalce je to da i turistička organizacija Vojvodine ove godine ima jubilej. Oni slave 20 godina postojanja i samim tim su pripremili neke novine na našem festivalu. Oni će povodom toga predstaviti i fruškogorsku vinsku šetnju Walk and Wine 2023, koja se radi takođe u saradnji sa Ministarstvom turizma i sa pokrajinskom vladom. Pretpostavljam da su pripremljeni kao i ranije godine neki prateći sadržaj i muzički, pretpostavljam. Naravno, kao i svake godine, sad kako rastemo iz godine u godine, trudimo se da sadržaji budu što bolji. Imaćemo radionice i prezentacije, sommelier će učiti naše goste kako se upariju hrane i vino, tradicionalno će biti dodeljene plakete za najbolja vina, roze, belo, crveno, za najbolju hranu, najbolje male proizvođače, najbolji inovativni proizvod i razne druge nagrade koje čini naš bira naš stručni žiri. Da, mesto dobrih ukusa, tako, to je slogan. Da, to je slogan. 30 vinarija, ozbiljan broj, lep broj. Pa da, mi trudimo se da svake godine više bude što više. Ove godine je to nešto malo više nego prošle. Nadamo se da će sledeće biti još više. I kakve su reakcije posetilaca u prethodne 4 godine? Šta kažu? Ili su imali možda neke zamerke na šta treba da radite u narednom periodu ili su samo bile pohvale? Kako je izgledala ta povratna reakcija? Ima svačega, ali generalno posetioci su zadovoljni zato što imaju priliku da kupe vino po sajamskim cenama, a ulaz je slobodan. Također da porazgovaraju sa vlasnicima vinarija. I kao što su rekli iz ministarstva, ovo nije samo turistička destinacija, već i privredna, jer ona pruža svim ljudima koji dođu mogućnost da se povežu sa malim preduzetnicima i da ostvare nove kontakte za biznis. Da, što je vrlo važno. Evo sad vidimo i kadrove kako je to bilo ranijih godina. Lepo što ste i odlično što ste na taj način napravili manifestaciju koja spaja ukusnu hranu i dobro vino. Pretpostavljam da su i reakcije posetilaca fantastične, baš iz tog razloga. Pa da, mi smo kao narod poznati kao neko ko voli dobro da pojede i da popije i zbog toga reakcije su takve. Kao što vidite ovde na snimcima sada, tu je i kulturno-umetnički program koji će otvoriti naš poznati KUD Krsmanec. O, evo, sireva moj, to je moj favorit. Mirko voli sirevi. Sirevi, da, samo mi daj gde ima dobrog sireva. To je tamo kombinacija sa vinom, eto, mogu da odem na tu edukaciju koja vina idu uz sireve. Naučit ćete nešto i probat ćete sigurno neke sireve koje niste do sad. Tako da, slobodno dođete i bit ćete naš gost. Eto i da kažemo to što ste počeli Krsmanec, je li tako, oni će otvoriti? Da, svečano otvaranje u tri otvorit će KUD Krsmanec. Nakon toga imamo još kulturno-umetnički program koji će pored svih tih radionica i prezentacija činiti svirka, a nakon toga i DJ da napravimo jednu veliku žurku na reci, da se lepo zabavimo. I to je to. I da pozovemo sve još jednom 1. jula, Sava promenada. Od 3 sata popodne ste pratili vreme. Kako je kod vas Beograđana vremenska prognoza ovih dana? Promenjiva. Promenjiva, upravo kao što kažete. Veoma je zahtevno organizovati kompletnu logistiku za ovaj festival. Zbog toga smo mi morali da zakažemo termin 2 meseca unapred kada je vremenska prognoza pokazala da će biti sunčano. I dalje se nadamo tome, pratimo svaki dan vremensku prognozu. Ako bude nešto, ne daj Bože, spremni smo da reagujemo, ali nadamo se da će to biti 1. jul, Sava promenada od 14 do 23 časa. Za sve ljubitelje dobrog vina,
umetnosti, kulture, a i naravno dobre hrane. I sireva. I sireva, i sireva, i dobrih vina. Sedimo, i rakija, sedimo na voz Soko i za 30 minuta smo u Beogradu. Gospodine Filipoviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i vidimo se u Beogradu u subotu. Vidimo se u subotu. Hvala.